se tiče samoga Hajduka, ja imam 73 godine, ja sam zna iz Drniša, kad sam zanat učio, vlakom ići gleda Hajduk i naveče se vraćati. Hajduk ti je ono svakodnevnica. Bez Hajduka ne moš, ono, ne može nigdje. Gdje god da se okreneš, Hajduk je uvijek s tebom. Škola danas, svaki dan mora nosit, a jedva čekam vikend igra Hajduk, tako sam ispunjen.